Dragi ljubitelji umetnosti, izuzetno mi je čast da konačno u Beogradu u jednom originalnom formatu predstavim radove I na ovom Art Matineu radove umetnice Nataše Radanović. Nataša je već na jedan način izlagala u Beogradu kroz izložbu u Centru za kulturu Vlada Divljan, a sada imamo prilike da vidimo jedno 8 ili 9 umetničkih radova Nataše Radanović konačno u Beogradu u vidu samostalne izložbe. Nataša takođe u gradu Malme ima svoj umetnički atelje. Nataša, dobrodošla, kako si? Hvala Pavle, hvala na dobrodošlici I drago mi je konačno da smo došli, da sam baš ovde kod tebe u Beogradu I prva moja izložba zvanično, pre toga su bile dve multimedijalna. Hvala puno Pavle. Gde su održavane? Jedna je održana u Beogradu, je li tako, a druga? Tako je, prva je bila u Beogradu na Beograd Art Show u vikendu. A druga je bila u Štokholmu, gde je I moj sajt, gde možete pogledati moje slike na Art per Table Štokholm. Sjajno. Koliko slika radova imamo prilike da vidimo sada u Beogradu na ovom Art Matineu? Danas ćemo videti 5 slika koje sam donela lično sa sobom iz Malmea I 3 su nastale baš ovde na Dorćolu. Ukupno 8 slika. 8 slika. Meni je zato drago kada imam prilike da sarađujem sa ovako fantastičnim umetnicima koji su prosto kreativni, produktivni I nesebično dele svoju umetnost sa publikom. Vaš Instagram prati dosta ljudi. Tako je. Instagram... I Facebook, mnogo više pratilaca imam na Facebooku, tako da je onako baš fin odziv I lepa posvećenost mojih pratilaca na Facebooku I Instagramu. Znači imamo sjajne reakcije publike I kroz te društvene mreže I uopšte uticaj društvenih mreža je veoma značajan, pogotovo za umetnika da se njegovo umetničko delo prikaže mnogobrojnijoj publici. Meni je zato drago što si s nama ovde I nadam se da ćemo imati još dosta izložbi. Hvala Pavle na pozivu. Drago mi je da sam danas ovde sa vama, baš u Beogradu, baš na Dorćolu I nadam se da će biti još poziva, rado ću se odazvati. Hvala vama, hvala svim mojim pratiocima na Instagramu I Facebooku I svim pratiocima. Hvala ljubitelji umetnosti, hvala na